Brate, jel znaš makar ovu haubu da spustiš? Kako ne? Ajde, molim. Maki, brate, gde si našao ovog tipa? Mislim, odličan je momak naš, ono, brate, prva liga, ali on ne ume da razlikuje ono peglicu od mečke. A jebi ga, Drko, rekao sam ti, nađi neko ko će da radi za male pare, ovaj dečko radi za džabe. Pa znam, brate, ali on nije ni za džabe da radi, on bolje da nam plati da radi.